Pozdrav narode, dobrodošli u jedan Quick Load. Nastavljamo dobar dalje. Dan. Zanimljive vesti, zanimljive zebancije. Ovaj čovjek nikako neće da ode. Ne mogu pa Alex da dovuče. Tu ne, svaki dan. Stalno je tu, ne mogu da ga oteram. Znači, moj kolega Bojan. Ćao. Moj mali Stefan, jer je ovaj imen. Za danas smo spremili, to je nastavak na vesti od pred epizodu, koju moramo da pomenemo, koju moramo da naglasimo, jer to Blizzard hoće. A to je da povratak, buči. Ne, povratak zadnjice. A. Ili povratak, ne. Booty Returners. Ne. The Return of the Bootai. Ne. Pozadina uzvraća udarac. Šta misliš, bi to moglo da bude ako naziv ovog Quick Load, kad bi ono imali, ne znam, ono Quick Load, bla bla bla, pa onda kao naziv, onda ispadne, ne znam. Da, ali onda bi, onda mislim da bi ljudi mislili da je ovo nečemu potpuno 50-o. To, možemo da izgledati. A svi znate čemu to mislim. Eto, kao naziv i odmah krećemo da pričamo o tome. Tako da bude negdje u sred epizoda, tako? Ne. Sam ti da flash. No, naravno, svi, svako ko prati Blizzard i Overwatch, dobili smo novu pozadinu. Da, to je Razer dobila. Razer dobila novu pozadinu. Yeah. Sad ti rekao da je u tome pitanje, sad ti rekao da Blizzard samo vuče ono lajkove otprilike, ono kao pa, clickbait. Blizzard je postao clickbait. Pazi, pomenuli smo ih 2 puta u tekstu i 3 puta na sajtu, tako da. A da ne pričamo koliko ih spominju ono još neki ono van zemlje sajtovi, strani sajtovi, šta god. Svaki dan kao. Svaki drugi dan pričaju o tome i o njeni pozadini. Znaš da se na kraju ispostavilo da ta nova slika, nova pozada je u stvari pin apart. Jo, da, jeste, zapravo neko je našao pin-up art sliku identično koja je identično poza tome i to je kao neka standardna poza u pin-upu i šta već. Jeste, i ono kao fora. Dakle, to je GG Blizzard. Da, Blizzard pobeđuje, troluje ono Social Justice Warrior i samo neka nastavi dalje. Ono kao, verujem da je njima onako eksplodirala glavu. Njima je super bilo, da. Nego se mi vratimo na ovo nedeljne vesti. Ovo nedeljne vesti, prošle nedeljne vesti, kako god ispada. Prošle dnevne. Da, ja. Sony i Microsoft spremaju nove konzole za ovu godinu. E sad, ništa oni nisu rekli. Ovde je izdajica ispa AMD. Carevi. Jer su, carevi su rekli kao, e mi radimo na nekim novim komponentama za Xbox i PlayStation konzole. Ne, ali još gore je to. Oni su rekli, mi pravimo nešto novo. Da, a to, ne, su rekli, to je rekla njihova divizija koja pravi komponente za PlayStation i za Xbox. Tako, mi pravimo nešto novo, ali šta? E, nećemo da vam nećemo kažemo. Da vam kažemo. Ali mi ne radimo u stvari ništa drugo sem PlayStation i Xboxa. O bože. Stevene nisam ovo dobro radio. Ne, ali ovo je tako genijalno fora kao ni Xbox, ni Microsoft, ni Xbox, ni ne, PlayStation. Ne, nisu oni, ni Microsoft neće ništa da kažu o tim novim konzolama, zato svi ostali pričaju. Svi ostali pričaju. E sad, znači što stvarno bude nešto, znači to bude ono 2.0 za jebanci i te gluposti. Ne, Xbox One and a Half i PlayStation 2.0. One and a Half. O bože, i baš se tako piše, Xbox One and a Half, onako slovima. Da, i PlayStation 4.5, 4K ili 400 stepeni ili... Da, ili ono... PlayStation 420 plays it, wuuu! O bože, ili ono fora napišeš Xbox One rečima i ono tačka 5, ono kao half. Aaaa. To je baš ono kriminalno. Stiski to može da ispadne dobra fora na kutiji, ali ne. Ne. Naravno, to je ono vest koju niko od njih, ne, od glavne kompanije, neće da objavi. Sve što možemo da čekamo jeste E3, jer ovo se dolazi u drugog perioda kada je relativno... Pred E3, da. Tišina. Pred E3 zapravo tračevi. Tračevi su, da. Jer pred E3 tračevi, jer ništa ne može da se potvrđuje, a niko neće ništa da potvrđuje ili pre, na primjer, EA-vog play-a, koji oni odrazume, ili E3-a, ili BlizzCon-a. Znači, nešto otprilike pre tih dešavanja koji počinju ono, s početkom leta, koliko to, ko krajem jeseni. I nekako s proleća kad dođe, bože ne, jeseni, kad dođe ovi, kad dođe BlizzCon, prosto BlizzCon je u novembru. Dobro, Gamescom je u avgustu, tako da ono, to tek tad... Stići svi da se navoze sa tračujima i glasinama. Drugi trend... Ali ima nešto, da, ima nešto što zaista jeste stiglo na PlayStation 4, što PlayStation 4, a i vaš PC sada mogu da rade. A to je novi firmware, Elite 3.5, koji vam dozvoljava da streamujete PS4 igre na PC. Doduše, morate da imate Windows 8.1 ili bolji. I 5 procesor i 2 GB RAM-a, što 2 GB RAM-a je zastarilo bilo 5 godina. Ja mislim da, je to čak i apsolutni minimum da uopšte instaliraš Windows 8-icu. Brate, znam da jeste za 10 godina. Ne možeš da instaliraš bez toga. Mislim, ne možeš ni da kupiš manje 2 GB RAM-a. Jedina mana jeste što će sve igre biti u suštini u 520
Bija. Pa bit će 540 i 720. 540 zapravo i 720. Nikako moći nas na full HD, koliko god ti je brza mreža, koliko god je brz kompjuter. Da, iako je to igre rade. Da, ali je dobra stvar što će moći da ide u 60 frame u sekundi po igri. One igre ako, koje mogu, a to je znači, nula ili bar Rocket jedna. League. Da. Tako da, dobra vest. Street Fighter 5. Dobra vest, nije loša, vidit ćemo kako će dalje da napreduje, pogotovo što je Xbox planira da provuče isto povezivanje već Xbox One-a sa... Već ima, da, mislim već ima, ja sam update-o pre neki dan na Windows 10-ku i kao, okej, okay, sad još samo da kupim Xbox One i... Aha. Kao, sad samo da kupim konzolu i moću da igram na PC-u sve igre sa konzole. Da. Igra Killer Instinct. To je dobro. I mnogo je dobro. Ima i oni Project Spark koji nikako da uzmem da skinem da instalam. Ja znam, to isto je džabe. Ne, to je besplatno. Pa to. Tako da, sad malo loših vesti. To je ali Jenny, isto Jenny. Sa četvorkom u nazivu. Da, mnogo smo u četvorci danas. Nastavak, to jest nastavan kraj Rocket Band 4 crowdfunding kampanje. Ili ti nisu uspjeli da skupe ni u pola onoliko koliko su tražili, a to je 1,5 milijona, što je zapravo mnogo. Za nešto što već postoji. Za nešto što treba da bude port, u suštini. Običavali su oni svašta, običavali su oni da možete da ono, gomilu DLC-ova koji će biti valjda besplatni ili koji će samo dodavati. Pa ne, mogućeš da ubacuješ svoju muziku, svoje pesme. Mada je to na kraju sa muzikom i na kraju, mislim da je to u stvari prelomilo ljudima. Jer bilo kao, možete da dodati svoju muziku u igru, strava. Ajde, ono kao. Ajde, ako ste vi napravili tu muziku. To je ono, kao ne možete ubacujete svoje miljene pesme, nego svoje pesme koje znate da svirate. I koje znate da... Što je u principu bila ideja njima da muzičari i bendovi promovišu sebe promovišu preko sebe igre. I da tako zarađuju pare. Da, što je sasvim super okay. Ideja i jako lepa platforma jer Steam Workshop tako funkcioniše. U da, brate, to možeš ubacuješ što god hoćeš, možeš mikse, možeš... Problem je u tome što oni su skupili svega pola para. Bukvalno pola para. Tako što su na polovini stali, na manje od 800.000. Zato što su išli preko sajta Fig. Da. Fig zapravo nije popularan, zato što ne znaju puno ljudi na tome. Jedini koji na tome radi trenutno aktivan i jak, ja mislim, akciju, jeste Tim Schafer sa Double Fine. Pa, zato što je to njegov sajt. Da, tehnički. On je stvorio svoj sajt sa Blackjackom. Da, Blackjack i devojkama, kako da. Kako bi što bilo, da. Stvar što se tiče toga jeste, da, Fig koji je trenutno nov, nije još toliko rasprostavljen, ljudi nisu neki ni čuli da se ovo dešava. I da, jednostavno nije Kickstarter, nije bilo. Bilo je tu puno problema, znaš, da su oni stavili to na Kickstarter, to bi prošlo samo zbog toga što je Kickstarter velik. Da, i što svi čuli. A ovo je bilo, nije veliko, čudan je sajt, ima samo, Fig inače ima što, ima samo jedan aktivan projekat na njemu. Da. I to se ultra promoviše, ali kao ti kada backuješ taj projekat, ti si faktički postoji investitor. Da, znači nisi ti ono kao... I ti dobiješ neki mali procenat od te prodaje, što u principu, ja ne znam, neko je račun, valjda, ako daš 60 evra koliko je standardna igra, treba prodati igru, valjda, 3 miliona primjeraka. Da bi ti dobio nazad te pare. Da. Što je apsurdno. Tu nešto promilije, ono, tako nešto. Da, ali i čak i tu je ono... I to je zarade. Ono, to je od one razlike. Da. Znači, e, sad, to postoji ono razlika i u tome što, ono, ajde da kažemo, nisi samo neko ko će dobiti igru i možda majicu, zavisnosti koliko je para dao, nego kao dobiješ i nešto za uzvrat, što može da bude privlačno većinu. Jeste, jeste. Mislim, neko je rekao kao na forumu, a pa to je zato što su se ljudi smorili od plastičnih instrumenta, nije. Zato što Guitar Hero Live, evo ga živi, zdrav, mislim, imamo ga mi. Bez problema, igramo ga ponekad. Igramo se ponekad i ima nedeljne update i ljudi su ga baš lepo prihvatili zato što su nešto novo uradili. Rock Band 4 sam nije imao dobro... Ne, Rock Band 4 je bio Rock Band. Jer je bio, bukvalno, evo vam ovo isto. Iskreno? Ja, šta je novo? Pa ništa. Muzika. Da, to je ono što meni razšaralo... Koja isto bila mršava neka. Kad su prvi put najavili Rock Band, očekivao su da će biti ono kao Rock Band, nema puno promjena, da ja, super. Da. Kad su najavili novi Guitar Hero, rekao su, a, ovo je... Samo ono, čuli su da Rock Band izlazi, ajde da izbacimo neki bezvezni Guitar Hero. Postavio se na kraju obrnuto. Da, ono kao, ajde da izbacimo neki bezvezni Guitar Hero, samo novi skinovi, bla bla bla. I onda se ispostavio da je zapravo Rock Band ispao kopija prethodnih igara i to meh. A Guitar Hero je ispao zapravo fenomenalna nova stvar koja je ono zabavna. Ono, pa da, i pritom, nešto ono, kad smo i mi streamovali, kad je drugar koji svira gitaru, zaista, kad je rekao, e, ali ovo su... Kao ako ti stavljaš na prilike prste za akorde, kao nije to to, ali... Nije to, ne, to nije Rocksmith, ali je mnogo više, ali kao, mnogo više smisla ima to da igraš kako si gitarista, pritom zabavnije svima za šest tastera. Da, malo je teže ono kad ideš gore-dole nego kad ideš lepo. I cijel onaj štos njihov sa
sa streamovanjem spotova i sa gledanjem to je toga. Ono, gledaš, ja sam uduševio na to, sviraš? Zato što mi smo bukvalno po 2-3 sata kad god streamujemo sedeli zato što e, sad će da dođe neki novi spot, nemam pojma šta će da bude. To je tako, idemo ono a, ruski rulet sa pesmom, šta ćemo da, da, ono, da sviramo. I to je baš lepo urađeno. I nije Rocksmith što, ono, što se prodaje na Steamu. Rocksmith je ozbiljna stvar. Mislim, iako je Rocksmith opet neki će reći, Rocksmith te uče samo da sviraš te pesme, realno da. Jeste. Rocksmith je opet malo zbiljnija stvar, zahtjeva pravu gitaru, zahtjeva dobre pare da ti uvijek, sve to pre svega. Kupiš igru, kupiš brdo DLC-ova, kupiš gitaru, pa gitara opet mora da se potruši. Pojačalo, kupiš svašta para, pa da. E, ali bar nauči za svijet. Da, bar nauči za svijet. Da, i treća igra sa brojem 4. Nema 4 naziva. O bože, stvarno, hajde ovo... Hajde da zamislimo da jeste. Ok, ovo je postao running gag ove emisije, tako, ove epizode, tako da... Idemo sa četvorkom, to je Doom, novi... otvorena beta je sljedeće nedelje, to je ove nedelje, to je ove nedelje, da. Sljedećeg vikenda, sljedećeg vikenda koji prestoji, odnosno... To je ovaj vikend, to je... Hajde da ne zbunjujemo ljude... Za 3 dana. Da, za par dana, za preko sutra. Kako bude izašlo, to je to. 15. april. Yeah. Do 17. april, znači za sve oni koji nisu upali u closed betu koja je bila prošle prepašle nedelje. Prepašle nedelje, ali je bilo malo nezgodnije upadanje u closed betu. To je ono understatement. Morao si da dobiješ ili, mislim mi smo dobili od Bethesda, hvala Bethesda. A morao si da do, ili da upadneš preko, da te random izvuku na njihovom sajtu, ili neki mali giveaway, ali baš malo kijeva su davali. Ono, 10 kijeva, kao prvi njegov. Svega par hiljada je bilo, jer recimo za prošle godine za Call of Duty je bilo kao, jo, preorderujte igru, dobit ćete betu, ono kao, giveaway 100.000 kijeva. Samo jedan vikend, kao, ide sljedeći vikend za to. Kako su se igrali to? Smoreni su se. E, ovdje su malo zatvoreniji bili po pitanju toga, jer morao si da imaš kupljen Wolfenstein, New Order. New Order, da ti do određenog datuma da si ga kupio. Ne, da. Nisi morao, znači on imao garantovano key. Aha. Ali dobro, si morao do određenog kupili, datuma da ga aktiviraš, jer se u svakoj se kopiji dobija key koji se registruje. Ali je bilo kao, kao, kad će Doom? To. Ne. Ali sad ima, znači, ta beta koju smo igrali, i imate na našem sajtu, aj, možete da pogledate video, naravno. Biće link, ima dole, nije video, imamo čitav jedan feature tekst gdje kolega lepo objasnio šta je sve bilo. Igro je, onda lepo napisao šta se dešava, pošto to? NDA. Ja sam imao priliku malo da igram i nisam baš bio dobro, pošto gamepad. A on čovjek igra, na, igra FPS na gamepadu, pa mi bilo lako. Zašto si igrao dom na gamepadu? Zašto? Mi smo im tražili za PC, oni su poslali PS4. Okej, okay, dobro. Ja sam svoje završio, to bio. Poštajno. E. I ovaj, imamo taj tekst, tako možete vidjeti šta je, kako igra funkcioniše, a inače je igra sasvim pristojna. Nema puno sadržaja, dve mape, dva multiplayer moda od kojih je jedan timski deathmatch, to realno znate kako funkcioniše da. Timski deathmatch. I jedan klasičan deathmatch. Da, ima brdo oružja, ima da se proba jedan od ovih novih demona koji kao u Revenant čuo sam da je on toliko OP da otprilike kako neko uzme, to je kraj igre, on je pobedio. Bullet sponge je i polu je instant kill, ali ti ističe vreme. Pa da, to smiješ da ga voziš. To je quad damage u suštini. Upravo je to. Ne, ali on istekne, on ima prosto neki vreme koje traje, ali kako ga neko ubio, onda može da mu ukrade. Aha, pa, isto, pa quad damage. Quad damage. Quad damage u obliku novog lika. Wow. Da, čuo sam mnogo žalbi na disbalans, ali ono, sve je debalansirano. Da, Rocket Launcher. Da, svi su uzeli Rocket Launcher. I da, najveći ubedljivo žalbu koju mora da izbace iz igre, ako hoće ovo da bude klasičan Doom, jeste to što imaš klase, ili ti nešto ekvivalent klasama. Imaš loadout. Da, imaš bukvalno... loadout koji je ono dva oružja. Pili. Nisu klase, nego je bukvalno ti sa sobom možeš imati samo dva oružja što je bez veze. To je Doom, ljudi, to je Doom, to je 10 oružja. Meatbustersi su istestirali to i to je validno, možeš da trčiš da sa svim oružanjem. Da, vidio sam, oni su pravili nivo za Doom. Kao, ne, ne, trčao Adam koji je apsolutno... Adam koji... Adam. Koji ne može da trči. I lika koji je pravi vojnik koji isto to odradio i koji protiv, nije ono kao bezbedno sve to. Ne, ali... To kao nije toliko loše da je bilo zato što treba uzmeš sačmaricu i rocket launcher i pobedio su. Da. Ali onda shvatiš da rocket launcher je underpowered. 55% health-a skida direktno pogotovo. Ali svi su ono uzimali to i otprilike... Pa zato što rocket launcher. Rocket launcher je... Ali nemaš rocket jump, brate. Nemaš rocket jump. Nema rocket jump. Najlegendarnija stvar u igri. Nema ni bunny hopa. O bože, stvarno. Što meni... Ne, jasno. Okej, ja se nadam da je to bilo samo... Znaš kako, ja se nadam da je to samo bilo ono isečeni feature koji oni čuvaju za full igru. Jer otprilike... Bolje bi im bilo. Bolje bi im bilo. Bolje bi im bilo.
U suštini, slobodno skočite, otvorena beta. Doom beta, oko 11-12 GB download. Brate, to je smešno. Pa dobro, za dve mape jeste okay, pošteno. Previše, ali okej. Okay. Jako lepo funkcioniše, mislim da čak nije naročito da je zahtevna. A aj kad smo već na temi Duma... Da pređemo na onom što je zabavno opet malo. Virtualna realnost. Ej, ako imate VR, bilo koje uređaje, možete da igrate Doom. I to on je originalni. Prvi. I to hoću da uzem da igra sa sve ono pikselima, ne zanima me, ovo će staviti u liku čuda i da kao. Pozlilo. Mislim da bi mi fizički pozlilo igrajući taj Doom. Jer ja imam problem sa tim starim šuterima da ne znam, boje i fog su mi nešto i meni posle pola sata sat nije dobro. Ali ovo u VR-u. Želim da vidim. Ja ću da igram, da ti gledaj mene. Uživo da vidim, pošto mi imamo snimak. Znači, grupa modera koji se zove Rotating Penguin, carevi, napravili su mod za Doom, za prvi Doom, odnosno za GZ Doom, odnosno za nešto Doom, u principu im sad još jedno tri moda preko svega. Naravno, bez modova ništa. Da bi proradio, i onda imaš da podesiš da li će da bude za Oculus Rift, za magnetisane naočare, za one Nvidia ili njihovo. Ili ćeš čak da ti bude crveno-plavo i da baš onda ga... Ja, bože, ono retro stvar, da ti propao vratiš po ekranu od igranja. Ne, jedino je vjerojatno tih par modova čisto da bi mogao da bude ono 3D okoliše, ti si ono u Doomu trčao u ravnoj liniji, to je to, ti se ugledaš ono da ciljaš, ti si mogao da isto. Pazi, ovi modovi oni dosta menjaju igru, oni pretvaraju OpenGL, ali onda su to malo fizičkije su stvari u igri. E, a da završimo ovu epizodu sa najzabavnijom vestijom koja možda se desi u nedelji. A to je da je američki kongresmen potrošio fond kampanje na Steam igre. Pošto ono što mogu da mu kažem jeste svaka čast. Ovog meseca u našoj zemlji. Svaka čast, pobedio si. Da kažemo, ajde, to je kongresmen države. Puno para potrošio, ajmo prvo realno. Nije, prvo nije potrošio, to je malo preveličana cela ta vest, ali da kažemo, američki kongresmen države San Diego, Duncan Hunter, se nalazi pod lupom, ono federalne, ono, lupom, gledamo te našto si potrošio da, pare. Da, kao, gledamo te kada spavaš. Da, gdje je potrošio nekih, šta, $1,300 od kampanje na... Šta je to, da je jedna kapa za Team Fortress? Preto, to nije ništa, da. Mislim, ima ona kapa za Team Fortress 2. Dve, tri kapice, tako. Ne, ima koja je koštala $1,500. A, cool. Yep. Za malo da kupite. Kao beretka koju nosi Mr. Bison iz Street Fightera. Jo, bože, stvarno. U plamenu. Kad je lik to otkrčao, on je bio jedini na svetu koji ima tu kapu. I napravio aukciju na dalno eBayu, gde je već i otišao za $1,500. Svaka čast, svaka čast. Da. Dobio si digitalne pare, ono, bukvalno. A, dobro, njemu super, dobio prave pare. To. A ovaj car je potrošio $1,300 na mnogo druge stvari. Znači ima ono lista ogromna svega bukvalno, toga. Pošto oni moraju da, u principu da, celo bi znači toga kako je to došlo. Oni moraju da izbacuju liste svih troškova koje imaju. On je podveo kao lične troškove. Lične troškove. 70 transakcija sa Steama u roku od 3 nedelje. Da. E sad, svaka čast čoveku, Black Friday i sve to, tačno to se poklopilo. Brate, poklopio sam ali, najbolje sale. Ali zašto sad tek se to sve dešava, te transakcije su bile u novembru. Sada te je krenula frka od toga zato što on još uvijek to nije pokrio. Jap, nije vraćao. Pošto, da kažem, jedan deo priče je bio kao on je potrošio, drugi deo i priče to je u redu. Drugi deo priče je bio, njegov sin je uzeo karticu da kupi jednu stvar, a onda je poslije toga trošio na druge stvari ili ne znam, on je pokušao da blokira kupovinu na Steamu, ali nije uspio, pa nego je kupio 300 drugih stvari. Treća priča je da on hoće to da vrati, da je samo ono podneo kao takav izveštaj. Srećno sa tim, ako je prošlo 14 dana. Pazi, ne, da, htio da vrati nas preko Steama, prošlo je previše ono vremena. Nema teorije. I ono, da kažemo, zadnja stvar jeste da on sam hoće da vrati te pare, ali to je otprilike, ne znam ni zašto sam ne vraća, nije da, mislim, ne znaš ni ne isplati. Da. Nije da oni nisu ni prebogati, ni presiromašni, ali to otprilike, ja mislim, nije ni jedna njegova mesečna plata. Mak, to je otprilike delić jedna njegova mesečna plata. To mu je rata za klimu. O bože, da. Tako da ono, u suštini dobio je malo ono, buke, halabuke oko njega, što se tiče toga, malo popularnosti, verovatno među gamerima, koji će da glasuju za njega ili tako nešto. I jednu sitnicu još smo ostavili za kraj. Odnosno, Dark Souls 3 izašao, možda vi vjerojatno umirete da sad već je Dark Souls 3 i Bandai je najavio neku spektakularnu vest. Koja nije bilo toliko spektakularna. Da, kraju... nema filma, nema serije, nema nikakvih dodataka, na kraju to je ima samo odjeća. Ali to nije ona odjeća u principu kao
evo, ja imam lepu majicu, imam baš koju lepe detalje, ono sve. Guardians of Galaxy, ne to, nego otprilike nešto što možeš ti sam kući da uzmeš da naštampaš, ono, znači tako izgleda. Baš, ono, kvadratasta su... i to, to bez je veze. To. A, postoje sajtovi gdje možeš da prodaješ QWERTY i ostali, mislim, ono, sve to znamo gdje, ali oni koji imaju tu cijelu dozvolu da mogu da custom majice prave, ti ljudi prave vrhunske Dark Souls majice i Bloodborne. Oni su Namco je mogao samo da plati tim ljudima da napravi novi dizajn. Da ekskluzivu, ljudi im traže da urede novo ili da uzmu ekskluzivu. Kao, ok ljudi, vi sad prestanete prodajete to svuda i sad ćemo mi da uzmemo vašu majicu Praise the Sun i da prodajemo na ovome. I vaš dizajn i to je to. I da prodajemo na našem shopu. Ne, oni su napravili nešto bez veze i... No, za kraj... Rodilo, Tresla se gore, rodio se mi. Da, apsolutno. To vi možda bude nešto u budućnosti, pošto ovac, ovo neće umreti ovaj serijal u skorije vreme, tako da, da. Ko zna. Umirat ćemo samo mi koji ga igramo. Pazi, Japanci su napravit će anime kad tad. Ja samo očekam da naprave anime kad tad. Akusoru. Kad budu smislili priču konkretno, pošto ni oni sami ne znaju priču kako ide. Sve i Dark Souls ima priču, samo ja ne znam, ali je... Niko, ali znači, moraš da pronađeš... Svaka čast hardcore fanovima koji znaju priču, ali to je za sve normalne ljude i čak za developere apsolutno nepoznat pojam. Ne, ne. Do, za kraj da najavimo opet ono što smo najavili prošli put, što ćemo da najavimo dok ne, ono se ne završi, a to je... Rocket League turnir! Dođite u subotu da se gurkamo kolima i ogromnim loptama. I da eksplodiramo po mapi, da. Manje više. 2-2 turnir, besplatno učešće, donesite svoje kontrolere. Ili imate ovdje. Da, ovaj, ne možete da igrate sa turnirom. To što pitaju ljudi, ali, mjesta da stavimo 4 kompjutera tako, i sve to, i da pritom još 20 ljudi stoji okolo, tako da igra se na gamepadima. Jedan i kontroler. I lepo igramo se na kontrolerima, 2-2 split screen, bit će stream, bit će komentatori. Ovo ćeš ti da komentariš. Aha. Opa, između ostalog. Između ostalog, i bit će i neke nagradice koje su nam ovi Psyonix obezbedili, tako da... Nema razloga da ne sredite. Poprilično oficijalna stvar, da. Džabe je! Dođite da se igramo! Ne treba vam igra, ne morate nikad ne ste igrali igru, samo dođete prosto i... Sve zabavimo i ljudi se zezanje. Biće jedan dan prosto zezanja. Da, to je to za sad. YouTube, znate proceduru, like, subscribe, comment, slobodno. Share, šaljite ljudima koji znate koji hoće da vas slušaju. Naravno, pogledajte ostane naše klipove. Tako je. Imamo let's play-eve, imamo prelaze, imamo prve utiske, opise. Imamo i review-ove svake nedelje na kraju. Ne morate da čitate ono, u časopis koji naravno imamo i to, ali ono... Da, play.co.rs, naravno, svaki mjesec, svaki prvo mjesec su izuzetni broj. A na kraju ovog videa ćete vidjeti još par klipova koje vam preporučujemo. Pozdrav, narode! Pozdrav!